vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa sveme. Sa svim, totalno si moderna, majke. Srećna nova godina. Hvala i vama. Panonija želi dobro jutro, gospodine, kako ste? Ajde, beži u kurac. Dobro, s obzirom da kovači obrađuju gvožđe, pretpostavlja se da su oni ovako jaki u rukama. Kako to odgovara devojkama? Pa mnogo dobro ti kažem. Ne mogu sada ti kažem zbog čega, ali aj sad. Aha. A je li istina da su kovači jaki momci? Pa nisu baš svi. Mislim zbog gvožđa i tako. Ma nisu baš svi, nema veze. Jači su možda ovi što dižu trupce. Mi ne dižemo toliko teško, mi samo čukamo. Pa koga devojke više vole? Vas što čukate ili ove što... Ma vole one picane koje su. Ne vole nas garave. Mi dođemo svi garavi, zabagreli, neće ni niko. Ali kad se opet malo doteramo, opet malo liči, da još može nešto se završi neki posao. Kako vam se sviđa novogodišnji rasvjet u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto je čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Dijon Street, vađaru Žakuca. Dobro. Következő su kérdéskérdem, another question. I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping, but never mind about dogs. Here's the good friend. I'm only a crazy drummer and over. Thank you. Never mind. Zove se Pavlović Predrag, pevač. Pevač? Pevač, iz Loznice. Dobro, a kaži mi, gdje si pevao do sada? Pevao sam svugde, na svadbama, na ispraćajima, svugde. Aha. A? Dobro, koliko imaš godina? 18. Koliko imaš godina? 19. Koliko stvarno imaš godina? 19. Čekaj, piše ovdje 30. 30. Znači... Pa jel imaš 18, 19 ili 30? 30. Pa što kažeš 18? Molim? Jebi ga. Ajde sad stvarno kaži koliko imaš godina. 19. Je li ti Pele? Eci. Zajebavaš, a? Ne zajebavam. Čekaj, ali piše 30. 30. Ovdje si, ko je ispunjavao ovo? Caca, ova moja komšinica. Ko? Caca, ova moja komšinica. Pa Caca je napisala da imaš 30. 30. A ti imaš 19. 19. Pa jel imaš 30 ili 19? 30.